plaćamo svoje obaveze u dan. U dan, u minut, u dinar. Prema podacima sa vašeg sajta, nema kome ne dugujete. Na današnji dan kasnite sa plaćanjem za 606.000 neplaćenih faktura vrednih 95 milijardi dinara. Ovo je, ako se ne varam, a ne varam se, najveće procentualno povećanje plata u vojsci ikada. Varate se. Najveće procentualno povećanje plata bilo je verovatno 93. godine. Jer što veća inflacija, to veće povećanje plata. A vi samo nastavite da grabite ka hiperinflaciji, pa ni ovo povećanje plata vojsci neće značiti kao ni ono iz 1993. godine. A šta smo drugo trebali da uradimo? Da li smo trebali da ostavimo građane Srbije bez struje? Ostavili ste građane bez struje, pošto ste nestručnim i neodgovornim upravljanjem upropastili EPS, pa smo prvi put u istoriji 365 dana za redom uvozili struju koju građani sad moraju da plate preko milijardu evra. Na svu sreću, mi imamo dovoljno jaku prehrambenu industriju i vodimo računa o tome, pa imamo hrane dovoljno. Imamo i nestašice i duplo veći rast cena hrane nego u Evropskoj uniji. Već smo gledali prazne rafove šećera i mleka, a najavljene su i nestašice mesa. Pošto ste u poslednjih 10 godina upropastili srpsku poljoprivredu, pa uvozimo sve, od luka i pasulja do mesa i mleka. Kaže, vidite, imamo struje, imamo gas, super, ali država je to platila. Pa ne razumem. Ili država se zadužila. Rekli... Tako je, Jovana, država se zadužila. Samo u poslednjih godinu dana novih 4 milijarde evra, a sada nas zadužuju za još 4 milijarde od Emirata, MMF-a i Svetske banke.